Od stare generacije Milan poznaje svega par učenika. Učiteljica i novo okruženje jutro su ga učinili malo stidljivim, pa nije bio raspoložen za priču. Učiteljica Gordana Glišić kaže da je po prvi put u situaciji da ima jednog učenika u nekom razredu. Posle dugogodišnjeg iskustva prvi put se zaista srećem sa situacijom da imam jednog prvaka i to mi je zaista mnogo žao, prvenstveno zbog dečaka koji neće imati svog druga vršnjaka i zaista bismo želeli da neki dečak dođe ili devojčica, nebitno, da bi podelio ipak one svoje vršnjačke radosti, ali na sreću imamo kombinovano odeljenje, tu su trećaci, tako da će istovremeno uče u jednoj učionici, pa će sa njima sigurno uspostaviti dobru saradnju i od njih će imati sigurno dobru podršku i drugove za igru. Kako se radi o manjoj školi, gde u jednom odeljenju nema više od 15 đaka, nastava će se odvijati u jednoj smeni. Glišić kaže da će biti organizovana podrška učenicima kako bi nadoknadili sve ono što su izgubili tokom online nastave. Ono što je nama stvarno prioritet jesu da deca nauče da poštuju mere zaštite, da se ih se pridržavaju i ja ću se zaista truditi da što više vremena provedem sa njima, dok oni potpuno ne ovladaju prostorom, da to bude za njih bezbedno okruženje. Profesor srpskog jezika i književnosti Dejan Slaković kaže da je za učenike organizovan prevoz od kuće do škole uz poštovanje svih epidemioloških mera. Što se tiče prevoza, u pitanju je kombi prevoz koji se organizuje iz Čačka do izdvojenih odeljenja u Gornjoj Trepči i Stančićima i takođe do matične škole ovde u Donjoj Trepči, i tu su preduzete sve mere koje su potrebne da bi se to realizovalo u skladu sa trenutnim okolnostima. Nije bilo nikakve promene što se tiče predmeta, mi imamo tu sreću, ako mogu da kažem, da su nam odeljenja brojčano manja, tako da nam to donekle sada ide u prilog, možemo da organizujemo nastavu na 30 minuta bez ikakvih problema i nemamo problem ni sa prostorijama u kojima će se nastava odvijati. Rukovodilac školske uprave u Čačku, Slađana Parezanović, kaže da je ove godine broj prvaka znatno manji nego ranijih godina. Mi smo negde krajem prethodne nastavne godine vršili to poređenje, pa smo onda videli, i o tome sam već i govorila za medije, da nama 1900 učenika završilo osmi razred, a da sada 1600 učenika ulazi u prvi razred, pa možemo videti koliko je to smanjenje, znači za osam godina. Osnovnu školu 22. decembar u Donjoj Trepči, kao i u izdvojenim odeljenjima u Stančićima i Gornjoj Trepči, pohađa oko 80 učenika.